Adekvatan unos tečnosti od ključnog je značaja za pravilno funkcionisanje organizma u celini. Voda je esencijalni nutritijent kako kod odraslih, tako i kod dece. Sadržaj vode u organizmu kod dece je mnogo veći nego kod odraslih, dok količina vode potrebna za pravilno funkcionisanje dečijeg organizma zavisi pre svega od uzrasta. Studenti medicine i nutricionizma edukuju roditelje o pravilnoj hidraciji beba i dece. Akcija koju su pokrenuli studenti medicine, upravo projekat koji sve sprovodi pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja. Dakle, ovaj projekat ima za cilj da edukuje mame i tate, odnosno naše sugrađane, koliko deca trebaju da unose tečnosti, odnosno koliko, pogotovo u ovim letnim mesecima kada oni gube dosta tečnosti, trebaju tu tečnosti da nadoknade. Kako nastaje dehidracija kod beba i dece, koji su prvi simptomi i šta treba uraditi u slučaju kada dođe do dehidracije, samo su neka od pitanja koje su roditelji postavljali. Kroz ove edukacije smo upravo zaključili da njihova svest nije baš na zavidnom nivou kada je ova tema u pitanju i upravo smo zbog toga i odlučili da ovu akciju sprovedemo na nivou našeg grada. Tako da oni sami prilaze, sami se interesuju, mi im dajemo te neke smernice i svako od njih dobije brošuru kako bi mogli kasnije da saznaju nešto više o tome. Roditelji koji žele da se informišu o ovoj temi to mogu da učini u prostorijama centralnog dečijeg dispanzera do 24. avgusta od 9 do 17 časova. Edukacija o pravilnoj hidraciji beba i dece do 6 godina održana je u Beogradu i Novom Sadu, a nakon Kragujevca biće organizovana i u Nišu.